predstavljati rezultate i priznanja naše današnje gošće, zauzelo bi veći deo planiranog vremena za ovaj razgovor, ali ukratko ona je profesorka Univerziteta Kolumbije u Njujorku, gde vodi laboratoriju za inženjering matičnih ćelija. Cilj istraživanja te laboratorije je da se izvan ljudskog tela proizvedu tkiva i organi koji bi mogli da zamene ona koja nam više ne funkcionišu kako treba i ugrožavaju kvalitet života pa i sam život. Profesorka Gordana Vunjak-Novaković doktorirala je na Tehnološko-metalurškom fakultetu u Beogradu, inženjer je koji se bavi bioinženjeringom, članica je tri američke akademije nauka i inostrani član Srpske akademije nauka i umetnosti. Povod za razgovor je nominacija za Evropsku nagradu za pronalazaštvo, a profesorka Vunjak-Novaković nam se javlja iz Njujorka. Profesorka, hvala što ste prihvatili razgovor za RTS. Naravno, hvala puno što ste me pozvali. Da li je daleko dan ili koliko je daleko dan kada ćemo svi biti zdravi, odnosno kada ćemo moći da zamenimo sve što ne valja u našem telu, osim možda pogrešnih misli? To je, ja mislim, stan čovečanstva. Svi bismo mi želeli da živimo za uvek i da živimo jako dobro. Međutim, realnost je da u stvari mi jesmo na nekom početku realizacije tog sna. Neke stvari su već moguće, neke stvari su u kliničkim ispitivanjima, neke su već i u kliničkoj primjeni. Realnost je da mi imamo sada sposobnost da zamenimo ili popravimo neke od jednostavnijih tkiva i organa u našem organizmu. Ta jednostavnost može da se meri na dva načina. Ili govorimo o tkivima koje su praktično u obliku jednog sloja, tankoga sloja, primjeri su koža, krvni sudovi, mokraćni mehur. To je mnogo lakše napraviti u laboratoriji i regenerisati u našem organizmu nego neko tkivo koje je kompaktno i veliko kao što je recimo jetra ili pluća. Drugi primjer jednostavnog tkiva za regeneraciju su recimo kosti. Zato što kost ima jednu prirodnu sposobnost da se obnovi i mnogo je lakše regenerisati kost isto tako i u laboratoriji, zato što te ćelije imaju biološki kapacitet da to urade. Znači, ti primjeri koje sam pomenula su ili u kliničkoj primjeni ili u kliničkim ispitivanjima. Neke od tih tehnologija su tehnologije naše kolega. Jedna od tehnologija, to je tehnologija za kosti koje se prave od ćelija pacijenata, je naša i ona je sad u kliničkim ispitivanjima kroz jednu od startup kompanija koje sam pravila sa mojim studentima. Kad ćemo doći do toga što vi opisujete i da li ćemo ikada doći do situacije da apsolutno sve u organizmu može da se popravi, to nije na vidiku, ali nauka se razvija sve brže i brže ovih dana i ja mislim da taj proces ostvarenja toga sna koji ste vi opisali je zaista u toku i moći ćemo svake godine da uradimo više nego one prethodne. Ali dakle, to vama nije nezamislivo. Znači, teoretski je to moguće. Da. Gde smo otišli najdalje? Znači, gde biste rekli da ste postigli najviše u toj mogućnosti da popravite nešto u organizmu? Pa ima nekoliko, ako govorimo o ovom našem poslu, poslu koji radi moja laboratorija u saradnji sa jako puno kolega iz drugih oblasti, pre svega kliničara, isto tako naučnika koji se bave na jedan fundamentalan način matičnim ćelijama, ima nekoliko pravaca istraživanja koji zaista imaju jako veliki potencijal. Kosti sam već pomenula, kosti glave specijalno je nešto na što smo se fokusirali i to je sada u kliničkoj studiji. Mi radimo na regeneraciji pluća, znači ne radi se o tome da se pluća naprave od matičnih ćelija i drugih materijala koje koristimo. Umjesto toga mi polazimo od pluća koje su lošeg kvaliteta, znači ili pluća donora koji dolaze u transplant centre i odbacuju se.
mi smo razvili tehnologiju koja omogućava da se ta pluća dovedu do nivoa kvaliteta koji je potreban za transplantaciju. Taj kvalitet se meri na puno raznih načina, ali u osnovi su pluća koje imaju sposobnost, koja su vitalna, koje mogu da prežive i koje imaju dovoljan kapacitet za razmenu gasa. To je posao koji naša pluća radi u organizmu. Ali to je u suštini popravka pluća koja se nalazi izvan organizma. Znači, vi ne popravljate pluća unutar samog čoveka. I jedno i drugo. Ovo prvo su pluća izvan organizma, pošto je ideja da se obezbedi više pluća donora za pacijente kojima su potrebni, i to je veoma važno zato što je zaista je kriza koja je izazvana činjenicom da ima sve više i više ljudi koji dolaze do krajnjeg stadijuma bolesti pluća i kojima je transplantacija jedina terapija koja može pomoći, a sa druge strane imate činjenicu da nema dovoljno organa za transplant. Znači, to su pluća koje mi tretiramo van organizma, u stvari regenerišemo ih van organizma, ali ih ne pravimo od početka, nego ih jednostavno popravljamo. Koristeći vrlo slične metode, mi smo nedavno počeli da radimo i na terapiji koja je inhalaciona terapija za regeneraciju pluća u organizmu. To je bilo direktno inspirisano situacijom koju svi doživljavamo ovih posljednjih godinu i po dana sa COVID-om. Mi smo se koncentrisali na oštećenje pluća koje u stvari dovodi do toga da se pacijent stavlja na ventilator, to je taj akutni respiratorni sindrom, i mi sada pokušavamo da koristimo produkte koje izlučuju matične ćelije koje imaju regenerativni kapacitet da poprave pluća i da od tih produkata napravimo praktično lek koji može inhalacijom da se ubaci u pluća i da malo popravi stanje tih bolesnika. To je posao koji je tek u toku, tu još uvek nemamo nikakve konkretne rezultate, radi se na tome. Ali ako bih mogao to sada da banalizujem potpuno, to liči kao kada vam pukne guma, pa onda u nju ubacujete onu, kako bih rekao, onaj materijal koji popuni praznine. Jel to funkcioniše negde na sličan način? Pa ovo ne baš, zato što kod pluća i kod verovatno i kod i drugih posljedica COVID-a, inflamacija je najveći problem. I ono što mi pokušavamo da u stvari, gde pokušavamo da intervenišemo, to je da kontrolišemo tu inflamaciju koja u stvari menja strukturu pluća i obara njihov kapacitet za razmenu vazduha. Ovo što ste vi rekli sa puknutom gumom i krpljenjem gume, to isto tako ima svoje analogije u nekim od pristupa popravci organa koje radimo. To je u stvari dosta dobra analogija, ali ne važi konkretno za ovaj primjer pluća koji smo pomenuli. A koliko je pandemija uticala na ovo što radite? Znači, koliko vas je usporila s jedne strane, ubrzala s druge? I jedno i drugo, to je zaista dobar komentar. S jedne strane nas je usporila zato što su naše laboratorije počele da rade, to je donet propis, donet na nivou države, da radimo sa 50% kapaciteta i plus da ljudi moraju da budu na distanci. To praktično za našu laboratoriju i naš tip rada nas je svelo na 25% kapaciteta efektivno. Sad, šta smo radili? Ljudi se snalaze, moji studenti su u danima kada im dozvoljavamo da dođu na posao, pošto smo morali da ih rasporedimo, oni su čak ni ne govoreći mi ostajali dan i noć, znači oni produžuju taj radni dan do granica fizičke izdržljivosti. Nemojte da ih kazne sada kad čuju da rade izvan propisa. Ne, to nije zabranjeno, to nije, oni su samo ostajali, normalno biste vi došli u laboratoriju, radili svoj posao, otišli u kancelariju, napisali nešto, otišli kući, sad se to svelo na to da se maksimalno koristi to vreme da se uradi što je moguće više. Tako da je s te strane bili smo zaista limitirani i donekle smo to iskompenzovali. S druge strane je COVID mobilisao na način koji ja nikad u životu ranije nisam videla jednu neverovatno efikasnu saradnju
između svih nas. Mi smo zaista počeli da se udružujemo najbolje moguće, kliničari, inženjeri, naučnici. To je počelo fantastično da funkcioniše. Vi ste svedoci i verovatno su svi čitali u novinama koliko neverovatno brzo su napravljene vakcine. Vakcine se normalno prave godinama. Sada, od momenta kada je kod virusa bio objavljen, što je bilo u januaru, u roku od nedelju dana su dve firme napravile vakcinu koja je odmah krenula kliničke ispitivanja i negde u ranu jesen mi smo imali dve vakcine koje su došle iz Amerike, druge dve iz drugih delova sveta i jedno ispitivanje. To nikada ranije nije viđeno. I ja mislim da nikad ranije nisam videla jednu neverovatnu solidarnost svih nas koji smo u nauci, u akademiji, sa ljudima oko nas. Svi mi, uključujući specijalno moje studente, su pravili maske, pravili štitove, kuvali obroke za medicinske sestre. Neverovatne stvari su se radile samo da se na neki način olakša cela. Volontirali su svi oni koji su kliničari u mojoj laboratoriji, su otišli i volontirali su u klinikama i radili su sa pacijentima, pošto je na početku COVID-a ono što smo videli na Kolumbiji je bilo kao ratne scene. Mislim, pacijenti su bili i po hodnicima i po sobama i svuda i svaki par ruku je bio dobro došao. Znači, COVID je u stvari na neki način mobilisao ono što je najbolje u ljudima i jedan nivo solidarnosti koji je vrlo redko. Sada, osim videokonferencija, šta mislite da će ostati od te solidarnosti pandemijske? Videokonferencije će, ja mislim, u velikoj meri ostati. Mi smo svi, recimo, mi sada imamo jedan seminar koji smo počeli da radimo jednom nedeljno, gde pozivamo apsolutno vrhunske stručnjake iz oblasti matičnih ćelija, inženjerstva tkiva, kliničare. I mi smo ga samo počeli, ja sam ono očajnički tražila šta sve mogu da uradim da se neki smisao održi, da studenti stvarno ne budu u toj desperatnoj situaciji gde je sve ograničeno. I mi smo u stvari otkrili da taj Zoom koji vi i ja sada koristimo da komuniciramo nam omogućava da neverovatno lako dođemo u kontakt sa celim svetom. Mi imamo ogroman broj ljudi koji participiraju u tim seminarima, ljudi, to je otprilike 800.000 ljudi svaki put, i oni su iz celoga sveta. To je nemoguće uraditi na neki drugi način. Ja mislim da će to ostati. Mislim da će telemedicina, znači vaša komunikacija sa lekarom preko Zooma, isto tako ostati u jednoj velikoj meri. Naučne konferencije se sada isto tako, ja mislim da će Zoom kao metod preživeti ili neki hibridni metod da deo ljudi dođe na konferenciju, deo je na Zoomu, zato što je mnogo lakše uraditi više i biti u kontaktu sa više ljudi na taj način. Šta je sa solidarnošću? Odnosno, hoće li sujeta naučnička ovu solidarnost koju ste spomenuli kao veliku stvar tokom pandemije na kraju da pobedi? I mislim da neće. Mislim da neće, jer ono što vidimo oko nas je, ja samo vidim ono što je najpozitivnije oko nas. Mislim, ljudi su zaista nastavili se tom solidarnošću i mislim, ne vidim ja neku sujetu koja bi sa tim koja bi intervenisala u tome i pokvarila to što vidim oko nas. Sad da se vratim malo na vaše istraživanja. Vi verovatno mnoge stvari uradite, a još uvek ih ne možemo primeniti ili ih ne primenjujemo u praksi. Zašto je tako? Znači, zašto to što vi napravite ne može da uđe, a ljudima je potrebno, neophodno im je za zdravlje, zašto ne može brzo da uđe u upotrebu? Pa ima za to jako puno razloga. Mislim, jedan od razloga, ono što smo pričali na početku, zašto neke metodologije koje su već urađene u laboratoriji, koje su dale izvanredno dobre rezultate u životinjama, ne mogu brzo da odu do ljudi. Razlog je što ima jako puno smisla što postoji jedna procedura kojom vi treba da pokažete na jako velikom broju pacijenata. Prvo i najvažnije da nema nikakve štete u primjeni toga konkretnog leka. Vrlo često se dešava da recimo neka terapija koja jako dobro radi na životinjama uopšte ne radi na ljudima i da može da ima vrlo ozbiljne kontraindikacije.
Znači, moraju da se rade klinička ispitivanja, moraju da se rade na vrlo velikoj populaciji ljudi, da se izbegne da neki od tih pacijenata reaguju loše na tu terapiju. To je taj prvi zahtev koji je kritičan. Drugi zahtev je u redu, ako je taj lek siguran, ako ne izaziva nikakve loše posljedice, da li je efikasan, da li je to bolje od onoga što imamo u ovom trenutku. I to se odnosi na lekove, odnosi se na medicinsku opremu, odnosi se na te organe i tkiva koje mi pravimo u laboratoriji. Procedure testiranja u klinici, zavisno od toga koliko je kompleksna ta metodologija, mogu da traje po 10 godina i više. Znači, to je jedan razlog zašto metode ne ulaze brzo u primjenu. Druga stvar je jedna, ono što se desilo pre 5-6 godina, da se pomogne da taj proces bude brži. Mi sada pravimo, mi kao oblast, mislim ne samo moja laboratorija, te male platforme koje mi zovemo organi na čipu. Znači, vi napravite milimetarske veličine, tkivo jetre, tkivo pluća, tkivo srca, kosti, poveže se to vaskulaturom, protokom krvi, a sve to napravite od matičnih ćelija pacijenta. Znači, to je praktično taj pacijent na čipu. I sada sa tim vi možete da radite dodatne ispitivanje koje vam pokažu kako taj konkretni lek ili metoda funkcioniše u humanom modelu koji je u laboratoriji, znači nema nikakve opasnosti ni za koga. I ta tehnologija u stvari se sada već jako puno primenjuje za testiranje lekova u farmaceutskim firmama i za optimizovanje terapija, kao što je recimo imunoterapija za pacijente koji pate od određenog. Ako sam dobro razumio, vi to, znači taj čip, jel vi to isprobavate generalno na ljudima ili konkretno na meni? Ne na ljudima, nego ono što... Mislio sam konkretno na bez obzira, znači na nekoj generalnoj populaciji ili konkretno na jednoj osobi, recimo na meni. Možete moj čip da proveravate. Vaš čip ili moj čip ili nečiji čip, i to se upravo radi. Vi možete to da radite za generalnu populaciju, međutim ono što je najvažnije i najkorisnije u toj metodi je da to možete da direktno uradite za konkretnu osobu. Svi smo mi veoma različiti u to kako reagujemo na terapije, i ta takozvana precizna medicina ili personalizowana medicina je danas jedan jako veliki trend u medicini, i to sa jako puno razloga. Moram da aktualizujem sad samo na trenutak. Da li to znači da bi, kad bi ta stvar bila široko razvijena, vi bi mogli da utvrdite da li recimo neka vakcina na nekog konkretnog čoveka ima određeni uticaj? Da predvidite da li može da bude kontraindikacija ili bilo čega? U principu da. Mislim, ono što mi sada radimo, samo da vam dam jedan primer, jedna od tehnologije koje smo napravili, mi smo napravili srčani mišić od matičnih ćelija iz malog uzorka krvi, koji ima jako puno karakteristika odraslog srčanog mišića. I sad, da bi to ušlo u primjenu i da bi ušlo u primjenu što brže, sa mojom bivšom studentkinjom, koja je isto iz Srbije, Novosađanka, Milica Radišić, napravili smo firmu, nazvali smo firmu Tara, pošto smo obe iz Srbije i složili smo se da je to naša najlepša planina. I ta Tara sada radi taj srčani mišić na čipu. Radimo se jako puno farmaceutskih kuća na ispitivanju lekova za srce, za različite vrste bolesti, i to upravo na taj način koji je personalizovan. Znači, vi pokušavate da vidite kako različite kategorije pacijenata reaguju na lek, i unutar svake kategorije vi možete da radite to kad gotovo ima smisla i za individualnog pacijenta. Koje su vaše najveće bioetičke dileme? Recimo, ako ja znam da vi možete da mi napravite novu jetru, novo srce, ako možete da mi popravite pluća, šta mene sprečava da krenem da se totalno neodgovorno ponašam prema svom zdravlju, kad znam nema veze, mogu da pijem koliko hoću, mogu da pušim, mogu da radim šta god, profesor Kavunjak Novaković će to da sredi.
Pa to bi bilo jako lepo, ali mislim da je daleko od realnosti. Mislim, vi verovatno, prvo, mi ne možemo još uvek da napravimo celu jetru, da uzem taj primer. Mogu da se prave mali delovi jetre koji možda imaju neku terapeutsku vrednost, imaju jako puno vrednosti za te organe na čipu, za regenerativnu medicinu još uvek manje, jetra je jako komplikovana. Drugo, ako bi se kompletan organ napravio od vaših sopstvenih ćelija, to bi bilo savršeno i to možemo za neka tkiva sada uradimo. Ja sam pomenula kosti, recimo. Ne možemo za sva tkiva. Ako se oslanjate na transplantaciju organa, to je jedna jako ozbiljna intervencija, znači nije baš uputno računati na to kao na krajnju meru gde ćete sve organe zamenjivati rezervnim delovima i nastavljati. Drugo, mislim, i vi ako dobijete novu jetru i nastavi se sa istim stilom života, ta ista jetra će se ruinirati na isti način kao i originalna jetra. Znači, nisu stvari baš tako jednostavne, ali ja sam jako veliki optimista, ali je veoma, i ja mislim sa razlogom, zato što je vrlo veliki napredak, specijalno poslednjih 5 godina, ali treba biti realan i razumeti da nismo mi još dotle stigli i kad ćemo stići, ne znamo. Nisu svi ti problemi rešeni, nismo čak možda ni blizu toga da ih rešimo. Vi ste inženjer. Koliko vama vaš inženjerski mozak pomaže da razmišljate drugačije od kolega koji su recimo lekari ili biolozi i da li vi u svemu ovome, znači u organizmu, vidite mehanizam? Da, na oba pitanja. Svi naši projekti se zasnivaju na tome da radimo zajedno u timu. Znači, ne može puno da uradi sam inženjer ili sam lekar ili sam biolog. Znači, te različite perspektive su neverovatno važne. Moj pristup je da moramo razumeti kako se stvari odvijaju u organizmu. Znači, vi počinjete od te biologije. Jer ono što je inženjer tkiva, to nisam ja ili vi ili neko drugi, to je ćelija. Znači, mi moramo te ćelije da uposlimo, da regenerišu ili da prave tkivo, a mi to jedino možemo uraditi ako razumemo kako njihova biologija funkcioniše, koji su to uslovi koji treba da se obezbede. Znači, ono što je najteži problem u mojoj oblasti je razumeti šta treba uraditi. Znači, u kom kojoj sekvenci vremenskoj, koji faktori treba da se unesu u sistem, koje su njihove vrednosti, tu su i fizičke sile i molekuli i sve to skupa. Kad znate šta treba da se uradi, tu inženjer onda stupa na scenu, mi ćemo već naći način da se to uradi. Ali naš najveći problem je razumevanje biologije koja je veoma, veoma kompleksna i u normalnom organizmu i u bolestima i povredama sa kojima se mi bavimo. Šta biste rekli da je vama prioritet? Da učinite da ljudi žive kvalitetnije ili da žive duže? Pa, mislim, sve što mi radimo se ide u oba smera. Mislim, vi ako živite kvalitetno, živećete duže. Tako da održavanje ljudskog organizma je zaista cilj. Mi svi razumemo da pre svega mi nikad nismo živjeli duže kao populacija na zemlji nego danas. Ako se vratite u staru Grčku, onaj zlatni 5. vek, prosečna starost koju su ljudi doživljavali je bilo oko 25 godina. Što zbog ratova, što zbog bolesti, što zbog raznih razloga. Taj životni vek je rastao 25 godina do recimo 40 godina u 19. veku i onda se duplirao tokom 20. veka. Tako da vi danas imate mnogo, mnogo veći procenat starih ljudi nego što smo ikada imali u humanoj istoriji. I plus, da se vratim na vaše pitanje, svi mi želimo da živimo bolje. Tako da ta dva zahteva u stvari pooštravaju te kriterijume i potrebu da se interveniše. Mladom organizmu treba vrlo malo održavanja, starom organizmu treba jako puno održavanja. Ja mislim da te dve stvari idu paralelno. Znači, idealno vi živite jako dugo i živite
kvalitetno. Koliko dugo i koliko kvalitetno, mislim da ne znamo gdje su granice, ali ono što znamo to je da se te granice pomeraju. Svake godine se one pomeraju malo unapred u obe te oblasti. Da se vratim malo na priču o inženjerstvu. Vi ste nominovani za Evropsku nagradu za pronalazaštvo. Jeste li pronalazač? Da li tako sebe gledate? Da, jesam. Zato što, mislim, ja sam zaista zaljubljena u nauku kojom se bavimo, ali moj najveći cilj je da to što mi uradimo, kada zaista uspemo nešto da napravimo, da to uđe u primjenu. Znači, da se to ne zaustavi na tome da mi imamo nova naučna saznanja, nego da stigne do ljudi, da stigne do pacijenata. Ja sam naučila još u ono vreme kad sam bila mnogo mlađa, tek sam doktorirala, kad sam prvi put otišla u Boston, da je strašno važno zaštititi tehnologije i proizvode patentima, jer bez patenta vi ne možete stići do komercijalne primjene toga proizvoda. Znači, ako imate patent, onda može taj patent da se licencira nekoj firmi, što mi radimo. Znači, oni od nas uzmu patent da bi oni napravili taj proizvod ili primenili tu metodu. U drugim slučajevima mi nekad je mnogo racionalnije i efikasnije napraviti startup kompaniju, tako da i to radimo. Onda naše patente Kolumbija licencira našem startupu i oko toga se gradi kompanija. Tako da ja imam nekih stotinak patenata u raznim fazama, neki od njih su licencirani, neki od njih su samo publikovani, neki od njih su još uvek u procesu. I mislim da je to jako, jako važno. To je recimo nešto što u školi, na fakultetu mi nismo nekada učili. Danas se to jako, jako puno uči na inženjerskim fakultetima, jer ljudi shvataju koliko je strašno važno da diplomirani inženjeri imaju vrlo jasnu ideju o tome kako proizvodi mogu da se dovedu do primjene. A jeste li imali patente dok ste živjeli, dok ste radili u Srbiji, ili je to nešto što naučite u Americi? Jesam. Imala sam patente kao doktorant prvi put i onda kad sam postala profesor na fakultetu, ali to je nekako bilo usput. To je bilo nekoliko patenata koje smo imali u to vreme i nikada to nije bio neki prioritet, nije bila jako važna stvar u mom životu, dok nisam počela se bavim biomedicinom. Jer kad sam bila klasičan hemijski inženjer prvih nekoliko godina u Beogradu, to je bilo malo manje atraktivno. To su neki procesi koji mogu da uđu u industrijsku primjenu, ali mislim od toga vam srce ne lupa brže. Ali ako vidite da ima nešto što može da zaista promeni kliničku praksu onako kako imamo danas, onda ste jako angažovani oko toga i jako motivisani da uradite nešto da se to zaista i desi. Jeste li vi kasno otišli u Ameriku, odnosno u svet? Vi ste se afirmisali potpuno u Srbiji, za razliku od današnjih generacija koji odlaze već posle osnovnih studija, ako ne čak i pre i posle srednje škole. Pa taj odlazak u Ameriku jeste, to je bilo kasno u poređenju sa studentima koji neki odlaze već u četvrtom razredu gimnazije, neki odlaze na studijama, neki odmah posle studija. Ja sam uvek mislila da ću ostati u Beogradu. Uopšte nikad nije bila opcija da idem. Ja čak nisam želela ni da idem na doktorat u inostranstvo. Radila sam doktorat u Beogradu, to je sve bilo dobro. Ja sam otišla u Boston prvi put na godinu dana, nekoliko godina pošto sam počela da radim na fakultetu, jer nisam bila zadovoljna time da se bavim hemijskim inženjerstvom. Ja sam još u gimnaziji išla na takmičenje iz biologije, to me jako interesovalo, medicina me je celog života interesovala i htela sam nekako da nađem kako može moje inženjersko znanje i sposobnost da se primeni, a da ima efekte na medicinu. Imala sam strašno puno sreće da se nađem na pravo mesto u pravo vreme i da vidim šta se dešava. Tad je to inženjerstvo tkiva tek počinjalo da se razvija i ja sam nekim srećan sticaj okolnosti je bio da je
ceo koncept inženjerstva tkiva bio, evo tu su ćelije, tu je bio materijal, spojit ćemo ih zajedno, stavit ćemo ih, implantirat ćemo u životinju pa ćemo vidjeti šta će biti. I ja sam u stvari došla sa tom idejom da bi mi mogli to da radimo i van organizma. To je bila cela ideja koja je mene uvela u oblast. Ako bismo mogli da u laboratoriji obezbedimo slične uslove tim ćelijama kao što oni imaju u organizmu. I neki prvi uspesi koje smo imali sa srčanim tkivom, sa koštenim tkivom su potpuno definisali tu moju želju da radim to i ništa drugo. I to je od neke 90. godine na ovamo, znači sad već više od 30 godina, sve što ja radim profesionalno i ne mogu da zamislim da radim nešto lepše i bolje. A da li je trebalo dodati ranije? Pa ne znam ni to, jer ja i kad sam otišla na tih godinu dana, ja sam se vratila u Beograd. Ja sam mogla da ostanem, ali nisam. I vratila sam se u Beograd i onda sam iz Beograda išla na MIT nekoliko puta godišnje, radila sa tim vrhunskim ljudima i vraćala se u Beograd. I onda smo otišli ponovo na godinu dana, oba puta sam bila sa porodicom, otišli smo ponovo na godinu dana da uradim još nešto. I onda, sticaj okolnosti, rat u Srbiji, sve to što se dešavalo, dete nam je još bilo jako malo, produžili smo za još jednu godinu, još jednu i još jednu. I posle 7 godina produžavanja godišnjih, mi smo jednostavno rekli u redu, sad za sad ostajemo u Bostonu. I ubrzo posle toga je došao taj poziv sa Kolumbije koji je bio jako različit od svih drugih poziva koje sam imala, da pravim program za matične ćelije i inženjerstvo tkiva, jedna fantastična institucija evropske kulture i mentaliteta, veoma otvorena za svaku vrstu saradnje i ja sam shvatila da je to životna prilika i prešla sam u nju. Znači, ništa nije bilo planirano. Tako da ne znam kako da odgovorim na vaše pitanje. Ko zna šta bi bilo da sam otišla ranije, možda ništa. Možda je ovo na kraju ispalo na neki način optimalno kako se samo desilo. A mogu sada da obrnem pitanje i da kažem, a da li bi bilo moguće takvu laboratoriju kakvu vi imate napraviti u Srbiji, u Beogradu? Pa bilo bi jako teško, zato što to je posao koji je veoma kompleksan i veoma skup. Ja ne bih mogla da radim van sistema u kome imate sve pod istim krovom. Znači, mi imamo i matične ćelije, i kancer centar, i medicinu, i inženjerstvo, sve je to tu. Pristup pacijentima, pristup uzorcima od pacijenata. To je Kolumbija. Kolumbija je na Manhattanu. Manhattan je mesto fenomenalne koncentracije akademskih institucija. Znači, mi radimo i van toga. Znači, to je jedan sistem koji u stvari ima kritičnu masu da podrži ta kompleksna istraživanja. Ja bih imala laboratoriju i sigurno bih bila jako uporna da sa našim studentima koji su, kad su dobri, fenomenalno talentovani, da radim neke slične stvari. Ali ne verujem da bi mogla da se razmaknem, ne verujem da bi mogla da imam laboratoriju 35-6 ljudi i to sve što je oko nas, da bi ne bi mogla da uradim tako puno. To znači da vrhunska nauka danas u svetu je koncentrisana samo na nekoliko mesta. Znači, nije, ajde da kažem, demokratična. Pa zavisi od te vrhunske nauke. Mislim, svaki put ja imam jako puno, ja održavam veze sa Srbijom jako intenzivno, to je malo puklo kao i sve drugo tokom ove godine COVID-a. To je prva godina da ja nisam došla u Srbiju uopšte, umjesto toga što dođem tipično 2 puta godišnje. Jako je važno biti realan i selektivan i prepoznati šta je to što vi sa svojim resursima i u svojoj okolini možete da uradite. Ima istraživanja ne samo u medicini, nego i u fizici i drugde, koje su jako zahtevne. I tu onda taj vaš princip koji ste rekli zaista dolazi do izražaja. To ne može da se radi svuda. Znači, može samo da se radi na mestima koja imaju i finansijsku, i intelektualnu i svaku drugu moć i podršku da to radi. Međutim, vrhunska nauka se radi svuda ili bar može da se radi svuda. Samo je pitanje to je najveći problem i to je moje iskustvo u razgovorima i sa kolegama u Srbiji.
kako biti selektivan i praktičan i reći dobro, u ovome mi možemo da budemo broj jedan, hajde to da radimo, a da ne radimo apsolutno sve. I druga stvar koja je kritično važna, gde ti veliki sistemi su mnogo bolji nego ti raspršeni sistemi, je, mora se raditi zajedno. Znači, ta saradnja između različitih centara, znači i Beograd, i Kragujevac, i Novi Sad, i sve što imamo, da se na neki način uposli oko zajedničkih ciljeva. Ja mislim da je to recept da se uspe. Znači, selektivnost i saradnja, a mi smo u Srbiji dugo vremena radili obrnuto. Svako je radio nešto svoje i svi smo bili jako ambiciozni da radimo puno različitih stvari, što je veoma teško, jer je vama broj ljudi ograničen, finansijska podrška vam je ograničena, oprema vam je ograničena, znači tu je ono gde nastaju teškoće da se demokratizuje vrhunska nauka, kako vi kažete. Da se vratim na jedan segment koji smo spomenuli, ali sad možda malo manje naučno, kako izgledao život u Njujorku u posljednjih godinu dana? Pa to više nije Njujork koji je bio. Njujork je jedan jako jak grad, otporan grad i on se vraća. Njujork je recimo danas u mnogo boljem stanju nego pre mjesec dana. Pre mjesec dana je bilo bolje nego pre dva mjeseca. Međutim, tužno je vidjeti da su ulice mnogo više prazne. Jako puno lokala je zatvoreno. Mislim, vrlo je slično Beogradu, ako hoćete. Njujork i Beograd inače imaju jako puno sličnosti. U tom nekom, Beograd je različit od bilo čega drugog u Srbiji. Njujork je različit od bilo čega drugog u Americi. I ja sam uvek osjećala, to su dva grada koje su neverovatno dinamično, ne spavaju nikad, otvorena. Znači, to što se dešava u Beogradu, što čujem od naših prijatelja sa kojima smo u vezi, i to što se dešava u Njujorku je u stvari veoma slično. Ali ja mislim da se vraćamo. Ja sam jako optimističan da sad tokom leta ćemo konačno da vratimo deo neke normalnosti koje smo imali ranije. Pitanje je kako će život da izgleda, pošto mislim da će možda neke stvari da su se promenile zauvek, ali se nadam da ćemo vratiti, da ćemo se vratiti bliže tom nekom normalnom životu i u Beogradu i u Njujorku. Njujork je grad individualaca. Dakle, tu je bitno više šta ste nego ko ste. Ili možda čak obrnuto, ne znam kako bih rekao to. Vi volite da ističete da ste srpski patriota. Kako je moguće biti patriota u gradu individualaca? Pa možete, zato što je Njujork grad individualaca koji dolaze iz celog sveta. Njujork je osnovan, ima jedna divna knjiga koja se zove Ostrvo u centru sveta. To je knjiga o Manhattanu. Kako je napravljen Manhattan? Kako je osnovan Njujork? Da je cela premisa Njujorka bila da se on otvori, da svima bude dobro, da svi prosperiraju. Njujork je mesto gde je najmanje važno odakle ste došli. Mislim, ja nikad u Americi nisam imala taj problem da sam iz Srbije. Ja sam uvek jako volela da istaknem da sam iz Srbije i da mislim, to je za mene uvek bilo jako važno. Ali u Njujorku to nije teško. Njujorčani su potpuno naviknuti na to. Moja laboratorija je ako male Ujedinjene nacije. Mislim, ljudi dolaze od svuda i to je vrlo bitno, zato što potpuno drugačije stvari funkcionišu kada imate jednu takvu atmosferu nego kada imate jednu veoma uniformnu grupu gde je pola ljudi iz jedne određene sredine i to na neki način vrlo mnogo utiče i kako se odnosimo jedni prema drugima i da shvatimo da naše sopstvene mišljenje nije jedino i nije neophodno ni najbolje. Mislim, drugačije se ponašate, drugi je nivo tolerancije. Ali hoću da kažem, nije to teško. Nikada to meni nije bio problem. A ni drugima, ja verujem. Ako biste trebali da izaberete nešto u svom radu, po čemu biste volili da budete upamćeni, odnosno što smatrate da će da vas najbolje opiše, šta bi to bilo? Moji studenti. Ja mislim da su moji studenti koji su prošli kroz moje časove, kroz moju laboratoriju, to je nešto na što sam ja najviše ponosna, to je moj uspeh.
i mogu da vam kažem puno priča kako su ti ljudi uspeli i kakve fantastične stvari danas rade samostalno. Ovi koji su sa mnom još uvek, oni rade to u laboratoriji. To je prvo, mislim, raditi sa studentima je moje apsolutno najveće zadovoljstvo. To je najlepša stvar koja postoji u akademiji i sve što uradimo u stvari meri se po tome koliko su kvalitetni studenti. I evo ovo danas povod je bila nominacija za nagradu. Mislim, to je nagrada njima i to je nagrada oblasti kojom se mi bavimo. Mislim, ne bi niko mario za mene da mi zajednički nismo nešto uradili što sad stavlja, što je sad došlo na mapu, što je neko prepoznao i rekao, evo, inženjerstvo tkiva je možda i važno, jer evo, ulazi u kliničke ispitivanja, ovo se radi, ono se radi. Mislim, to je ono kako ja zaista to doživljam i zbog čega mi je zaista jako, jako drago što je to nekako došlo na svetlo dana. Jeste li u toj oblasti dobar pronalazač kad su studenti u pitanju? Ili umete da ih nađete? Umem, to je nešto što se nauči, mislim, vrlo je intuitivno. Ja pokušavam da, mislim, moj ceo princip kako pravim laboratorije i primam studente je da nađem najbolje moguće studente koje mogu, studente, postdokove, kliničare i sve, i da ih pustim da rade šta oni hoće. Znači da im praktično pomognem da formiraju svoje sobstvene ideje, da nauče kako se radi posao, da postanu samostalni, da nauče da sarađuju, da nauče da budu mentori onima koji su mlađi od njih. Šta znači najbolji studenti? To su studenti koji imaju urođeni interes za nauku, koji imaju entuzijazam, koji zaista mare za to što rade. Konkretne veštine, da li oni imaju iskustvo u ovome ili onome, to uvek možete da kompenzujete. To uvek može da se nauči tokom doktorata ili kasnije tokom postdoka. Ali ovaj vaš lični afinitet, da ste vi zaista investirani u to da ćete da se bavite naukom, da ćete se baviti pronalazaštvom, da ćete pomoći da nešto ugleda svetlo dana, to se ne može. To je jako teško usaditi u ljude ako oni za to ne mare, ako im je važnije kojom vrstom posla će da se bave i koliko brzo mogu da dođu do toga da budu prepoznati i dobro plaćeni i sve ostalo. Znači, pitanje je tog mentaliteta i to osetite. Međutim, ja ne verujem sebi 100%, tako da nama svaki novi čovek koji dolazi u laboratoriju, mi odlučujemo zajedno. Znači, ja uradim neku trijažu, pošto strašno puno ljudi se prijavljuje. Međutim, onda ti ljudi koji dolaze u obzir, koji se meni čini da bi bili jako dobri za našu laboratoriju, onda mi radimo intervjue zajedno. Znači, svako u laboratoriji učestvuju u tom procesu, mi onda razgovaramo i vrlo interesantno da vidite kako različiti ljudi vide različite stvari i donoseći te odluke zajednički, desi se povremeno da napravite ne baš optimalan izbor, ali ne često. A ste boleći prema studentima koji dolaze iz Srbije ili bar iz regiona? Naravno. Mislim, to je normalno, ali ja sam vam rekla, to je bilo još u vreme kad sam ja bila u Beogradu, mislim, pre Amerike i pre bilo čega. Mi imamo tu polarizaciju među našim studentima, mislim da je to još uvek slučaj. Vi imate jednu, onaj najviši, onaj gornji sloj, ljudi koji su apsolutno fenomenalni, koji kada dođu na vrhunske institucije u Evropi ili svetu, su na istom nivou kao svi drugi vrhunski studenti. I imamo onu drugu grupu koja studira mnogo godina i bez mnogo entuzijazma. I nema ništa između. Tako da kad je prilika da dođe naš student u laboratoriju, mislim, ja to zaista oberučke prihvatam i, ne znam, jeste i bolećiva sam, ali i srećna sam, jer tu je jako velika šansa da dobijete nekoga super kvalitetnog. I za kraj samo jedno pitanje, brine li vas nepoverenje u nauku? Pa to je nešto što je već jako duga priča. To stoji, toga je uvek bilo i toga će uvek biti, bojim se, u budućnosti.
osnova u velikoj meri osnova tog nepoverenja je loša informacija. Krivica i do nas. Zato što nije nimalo lako objasniti pametnom čoveku koji nije specijalista u vašoj oblasti šta vi to radite i zašto je to važno. Tako da od pre nekog vremena počeli smo mnogo više da obraćamo pažnju na to da držimo predavanja javne prirode. Recimo, pozove vas muzej da održite predavanje za njihove članove. Pozove vas osnovna škola da pričate deci zašto da se bave naukom. Primamo decu, recimo osnovce, gimnazijalce, da dođu leti na Kolumbiju i onda im pravimo neke laboratorijske vežbe, da ih angažujemo. Ja sam išla u moju gimnaziju, to uvek odem u moju zemunsku gimnaziju kad sam u Beogradu, i radila i sa njihovim nastavnicima i pričala sa decom. Jako je važno na jedan popularan, normalan način objasniti ljudima nauku. Šta nauka može, ali isto tako i šta nauka ne može. Jer za to nepoverenje koje sa pravom pominjete, deo krivice i među nekim od naših kolega koji u stvari daju te izjave sve urađeno, mislim, preteruju malo u tome šta može da se uradi, onda ljudi očekuju da to vide, onda se to ne desi i onda to u stvari rađa skepticizam. Tako da mislim da obe strane treba da rade na tome, a pre svega mi koji se bavimo naukom imamo obavezu da ljudima objašnjavamo najbolje i najpreciznije, najjasnije što možemo, šta je to što mi radimo i gde smo. Jer nauka je po prirode stvari pozitivna i okrenuta čovečanstvu. A jeste li bili u prilici da tu vrstu sposobnosti ubeđivanja upotrebiti da nekog ubedite da se vakciniše u posljednje vreme? Pa nisam nikada nekoga direktno ubeđivala da se vakciniše, međutim puno smo o tome razgovarali na način koji ljudima daje informacije koje su im potrebne da odluče sami. Jer ja mislim da je to put. Ljudi treba da razumeju koje informacije da gledaju i kako da ih interpretiraju i da onda donesu sobstvenu odluku. I da shvate da sve što radimo, mislim, i ako popijete aspirin sa čašom hladne vode, to ima neki rizik. Ali vi uvek morate da vagate rizik sa rizikom toga da to ne uradite. Znači, ne vakcinisati se i zaraditi COVID u odnosu na to da se vakcinišete i da eventualno imate neku reakciju. Tu nije bilo baš najjasnije objašnjavano i bilo je ovako puno informacija u medijima koje ni najmanje nisu pomogle ljudima da donesu te odluke. I to se isto zavisi od sredine do sredine. Mislim, našim studentima i kolegama ne treba pridikovati o vakcini, oni svi jako dobro znaju. Samo je bilo pitanje koliko brzo svako može da se vakciniše, odnosno da to ide nekim redom, kao što je išlo oni koji su najkritičnije ugroženi, pa sledeći. Sad je već to potpuno demokratizovano od pre nekog vremena. Apsolutno svako ko je stariji od određenog broja godina, znači iznad tineđerskih godina, može da se vakciniše. I stvarno za kraj pitanje. U poslednje vreme snima se puno filmova, snima se puno serija, neke imaju, ne neke, mnoge imaju tematiku baš naučnu. Da li vas je ikad iko iz Hollywooda ili tako negde kontaktirao kao nekoga savjetnika, da li ovo može, ne može, šta mislite, da li ovako da napravimo ili onako? Hollywood me nije kontaktirao, mislim, ja radim kao savjetnik za jako puno organizacija, mislim, najaktivnije za Nacionalni institut za zdravlje. To je najvažnija organizacija u Americi, National Institutes of Health. Vrlo sam aktivno angažovana, na njihovom sam savetu, znači puno radim sa njima, radim sa profesionalnim udruženjima. Snimano je o našoj nauci, jako puno je bilo tih malih filmova. Međutim, ono što je bilo najlepše iskustvo pre
godine i po dana, to smo završili taman pre COVID-a, bukvalno nedelju dana pre nego što su nam počeli da zatvaraju laboratoriju. Radio Televizija Srbije, to je vaša kuća, je angažovala Željka Mirkovića, koji je jedan izvanredno pametan reditelj koji nije naučnik, ali apsolutno razume šta radimo. On je napravio seriju od 10 epizoda koja se zove Moja draga prijateljica nauka, koju je uradio u srpskoj varijanti i engleskoj varijanti. Ideja je bila da to s njim, da to bude sve naša laboratorija na Kolumbiji. E sad, ja sam onda mislila da je bolje dodati kontekst, tako da je u tome učestvovali neke naše kolege, naš dekan, predsjednik univerziteta, naše kompanije. To je ovako bila jedna malo šira slika. Mi u okviru Kolumbije, Kolumbija, New York. I to je izuzetno lepo urađeno i mislim da je to jedan jako dobar primer kako može nauka da se opiše. I sad u vezi ovog neposrednog povoda za naš razgovor, Nemci, znači ta Evropska patentna agencija iz Minhena, je angažovala Željka da snimi videomaterijal sa mnom i isto da snimi videomaterijal sa još dvoje kandidata koji su ušli u konkurenciju za evropske nagrade i on je tu radio sa svojim uobičajenim super visokim nivom profesionalizma. Tako da, eto, to je jedan lep primer kako nešto može da se uradi apsolutno vrhunski sa vrlo malom ekipom. Njih troje su sve to radili, trojica, i sa vrlo malo sredstava. Profesor Kovunjak Novaković, hvala vam na ovom razgovoru i nadam se da ćemo vas videti u ovoj godini u Beogradu i u Srbiji. Ja se isto jako nadam. Ja zaista mislim da će bar početkom jeseni da sve bude dovoljno dobro da počnemo da se viđamo normalno kao ljudi. Da, hvala vam, hvala još jedan put. Hvala na pozivu, sve najbolje.